Rukovodilac seminara je bio Vlado Glođević, komesar za bezbednost Fudbalskog saveza Vojvodine i jedan od 15 oficira za bezbednost UEFA. Seminar je održan pod motom Stop improvizaciji sa ciljem da se nađe odgovarajuća mera između zakonskih regulativa koji regulišu sprečavanje nasilja na fudbalskim utakmicama i mogućnosti klubova da bi se uklopili u sve to uzimajući u obzir okolnosti u kojima žive i rade. Glođević je istakao da je u prošloj sezoni u trećem i četvrtom rangu takmičenja u Vojvodini odigrano 930 utakmice i da je samo na 4 bilo većih incidenata ili 0,43%, što ukazuje da su klubovi veoma dobro organizovali mečeve. Imali smo određeni set zakona, jedan ste nabrojali, zakon o privatnom obezbeđenju, imali smo zakon o sprečavanju nasilja nedoličnog ponašanja na sportskim manifestacijama i zakon o javnom okupljanju. To su sve zakoni koji su donešeni ili pretrpeli određene izmene od perioda od 2015. do danas. Znači, imali smo obavezu da određene članove kao takve izdvojimo koje regulišu sistem bezbednosti. Na seminaru su govorili i predstavnici Agencije za privatnu bezbednost sportskih priredbi i predstavnici žandarmerije, a učesnike seminara je pozdravio Dragan Simović, predsednik Fudbalskog saveza Vojvodine, koji je napomenuo da se ovim seminarom želi da se potpuno ukinu incidentne situacije na fudbalskim utakmicama, da odlazak na utakmice bude praznik za porodicu i da svi mogu da im prisustvuju, a da ne strepe za svoju bezbednost.